I dobro bi da ga kupio. Evo, tu je neko kupio. Neko ima. Ti staje plastenik ili čak upuši, jer je voda tamo koliko je po tom. Da, treba vidjeti građevinski teren imaš. To je teško, to bi trebalo biti tu ka godinu dana, živi tu i non stop to traži dok ne nađeš nešto. Da možeš to da ti odgovara za kupiti. Da, prvo nađeš zonu koja ti odgovara i onda tu unajmiš stan na godinu dana ili 6 mjeseci i onda polako se organiziraš, nađeš. Sada dođe kamion, on ne more pa sad tu da. Ne, izgleda da on ne znaju da neće doći. Mi ne mogu je vas gurni još. Što ne? Aha. Idemo vi. Da, može. Ja bi mogla učiti turski. 31 stupanje. Ti govoriš ovaj turski, samo se ne čuješ dobro. Hvala. Jok. Jok, bir. Bir ga je broj 1. Bira je bira, a bir je 1. Da, pivo je bira. To znači neki pogled. Što smo mi uporno tražili bir i oni nas gledali bljedo, a mi ono, tražili biru. Skoro grada bih došao tamo na oni brik nekako da more, da se more tamo nešto lipo živjeti. Ne more se ne tamo dovisno. Viš samo da iskinu. Ima struje tamo. Kako ćemo mi imati irske plaće, a živjeti ovdje. Ti ne možeš nikako, možeš 6 mjeseci odletiti, svim odletiti tamo. Neće odletiti. Ja, 6 mjeseci, a tih 6 mjeseci morala bi raditi svih 6 mjeseci, ti isto. Ne, samo šaj pola godine. Dobro, vidit ćemo. Ulicam nas, gorat, pitao sam pa sad kad je. Jego je, on nisi ga ti ni vidio. Sleti je tjava, da. Ovo je dosta pomalo. Možda nije samo kad peđe. Če je tu desno kuća? Tu su neke kuće. Zidaju kuće. Planinski stil sa jako kosim krovovima. Ne znam da li šta je tu zid. To trebamo isto ispitati. Ali nješnjaka ima masa nješnjaka. Šta ima dosta te boške? Oraha, maslina, smokvi. Nema. Znači taj brih, tamo je grad Livo. Onaj brih tamo se mora doći na njega. I tamo je ona uvala kad smo jeli ribu. I gdje su oni isti imeli, ono je oni brih tamo. Da. I tamo da kupiš zemlje, moraš i kampere da dojde tamo neki smer. To je za Bošku put. Tu je nas ne interesira. Sad sam vidjela čemu služe ove uzbrdice i nizbrdice. A za ove kodove? Kodovi se voze, čega da ih snimim. A gdje smo prvo bili dole? Evo ga, biznis. Mi nismo, zato ja ne vidim udjelu se voze. Ovom suncu van ima kodu. Pa to gleda tu da prolazi voda. Ma ne, voze se to. Moramo po tjavu. Okay, može. Tu dole ispod smo bili malo prije i smo gledali da je put ovamo s gorom.
Da, s druge strane. Da, da, da. Majde, kakav kodi. Ne znam kako je ovdje. Evo tu prolazi, tu prolazi struja. Znači bi trebalo pratiti struju i sve će livo se držati. I onda ne ide na brigu tu. I onda napraviš osmatračnicu, imaš sve. Gledaj kako je lipo vidi dolje. Fantastično. Sad ćemo dođi tamo kad je zvonimo turijano. Parkiralište, zabranjeno. Enter. Enter Mexico Casino. Parke. Šta? Konji? Se ne more pa unutra za turu, valjda. Da, ali moraš platiti. Ne znam ti, ovi će bude rekao. Aha, baš će onda nešto nam reći što ćemo mi razumjeti i onda. Otomobil 50... 50 lira. Imamo onda ja ne vidim tu kad žegi tamo. Ne, mi nismo zainteresirani za tu vrstu turizma ni za konje. Ćemo okrenut pa idemo nazad, da? Da, nego me nema do njega briga, ne moram da uđe. A šta nećemo okrenut onda? Kad vidi okrenut? Ispred, da. Da mi otpira i zapira. Pa šta? Ne rabim jedno to će. Dakle, on pre i zapre, ja... Po ovom suncu maltretirat konje da jašem, stvarno... Te muke im hoću prištediti. Sada idemo braćati, tu kada puše. Baš nuredno. Tu zgorate škulje gdje vam braćati. Pičku materno, da stvarno. Nisam kontenan, oni su to zemlji kod je sve njih, ali to je ovaj državno, ili ča? Ajojoj! Znači da. A ne, jok. Jok? Da, napokon smo nešto naučili. Voda. Se kaže su. Su? Da. Su. Ok. To ću zapamtiti. Imaj mušmule. Hvala, jako komplicirano. Te se kur... Te se kurijara. Te se kurler. Te se kurler. Te se kurler. Te se kurler. Kako je težak je jezik, jako težak. Ovi
ih gore po pute? Ne. Šta je neki? Šef. Znači, šta ćemo večerat? Ne znam, Boga ne. Bili tu. Ne znam koja je cesta tamo. Ali ćemo doći do glavne ceste po tipu. Ti si mali. Pitak ništa, jel on... Pa briđan si. A on gleda sa poslovnje tišće. Ali ima ogrlice, mi se čini. Da. Šatke je volja. Ja se ne usunim zbog...